direktno iz Čamca u hotel. Punjeni sinski filet, punjena vešlica. Čovek zna bjelo, jelovnik. Roštilj kobasica, ćevap. Isključivo ribi restoran. Stekovi. Mogu sad nešto da pitam? Može, izvolite. Možda sam sve zaboravio što ste rekli. Dobro, da ponovim. Vi pa... Ne, nemoj, molim. Ja ću riblju čorbu. Jer je dunavska voda u pitanju? No, jeste. Dunavska voda? Dunavska voda. Znači, ja ako idem u ovom pravcu, ja sam grožđe. Ako idem onda, ja sam vino. Tako je. Hajmo u pravcu grožđe. Može? Slažem se. Vidimo se. Vidimo se. Dokle smo stigli? Trenutna lokacija je Dunav. Finalna destinacija Sremski Karlovci. Hotel, restoran Dunav. Čovek može da putuje na razne načine. Peške, biciklom, autobusom, vozilom, vozom, avionom, konjem. Ja sam odabrao ovaj put pristup sa Čamcem. Negde smo blizu, možda i kilometar dva. A, jeste. Tamo se vidi. Sa desne strane već kreću Sremski Karlovci. Dunav je balkanska reka. Dunav ne transportuje samo turistu i ne nosi samo balvane koje upadaju, nego i donosi ribu. Evo ga, Hotel Dunav. Turistički kompleks kao što je Hotel Dunav, koji ima svoje pristanište, je idealna destinacija za one koje vole vodu i prirodu i blizinu te vode. Direktno iz Čamca u hotel. I stigli smo! To znači za mene iskrcavanje. A iskrcavanje je najbitnija stvar. Jer ako si došao do ovde, ona ne valja sad da upadeš u vodu. Vidimo se u hotelu. Jedan od načina da dođete u Sremske Karlovce je Čamac i Dunav. Stigao sam do hotela Dunav, direktno na njihovo pristanište. Odavde izgleda da je objekat ogroman i neobične postavke. Velika terasa, ogromna terasa. Recepcija, tu je negde... O, dobar dan. Dobar dan, izvolite, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Ja sam došao putem Dunava, verovali ili ne. Da li je neko ikada tako došao? Dobrodošli, pa nije. Eto, prvi put. Mogu da kažem da je prelep Dunav, da je prelep pristup, a lep pristup, ogroman objekat što imate. Verujem da je leti još lepšima i bazena i bašte, vidio sam sve to. Ja bi sobu rezervisao sam, mislim da, dobili ste ime. Ima vaša rezervacija, soba za vas je spremna. To je pogled na Dunav? Jeste soba. Kažite mi u kom je pravcu ogroman objekat? Soba je ovde naspram recepcije, odmah ovaj prvi hodnik. Doručak je od 7 do 11, služi se dole u našem restoranu. Kada siđete stepenicama, odmah levo. Koliko ima soba, pretpostavljam? Soba ima 52. Wow. U hotelu, jeste. Dobro, odlično. 50 i nešto soba, neki apartmani, dvokrevetni, trokrevetni, jednokrevetni? Uglavnom su dvokrevetne i trokrevetne sobe. Imamo 4 apartmana koji imaju, 4 su sa terasom, ostali su bez terasa i jedan je s pogledom na Dunav. Da, znači ja sam ubao najbolji apartman. Hvala puno. Hvala vama. Prijatno. Prijatno, doviđenja. Opa, lepa sobica.
Kako je to dobro. Opa, velika, velika, velika je. Ah, ovo je najlepši trenutak. Oslobađanje svih, svog tereta. Dobro. Uredno, dele uredno. Zavese, ja lično ne volim zavese, ali to ne znači da neko drugi misli drugačije. Dobro, prostoran, ogroman ekran, imamo frižider za piće, klima uređaj, telefon nema, nameštaj, pretpostavljam, stilski, svetla dovoljno, pogled tamo izgleda na Dunav, 1, 2, 3, 4, 5 prozora, kupatilo belo, i sauna, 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 kako je ovo dobro. Odlično. Znači, nikad duže od 15 minuta. Ovo će da padne večeras znojenje. Odlično. Džakuzi kada ili masažna kada. Prostrano, svetlo, uredno. Čisto, ima svega, piškira dovoljno, sapuni, deterđenta. Dobro, to je to. Ništa, ja ću da se spremim za... ne, to mora da otvorimo. Prozor je bitan. Prozor je bitan. I prozor, pogled na Dunav. Ajmo u restoran. Malo nešto da i pojedemo i popijemo. Restoran lep, ogroman, iz nekoliko celina, pa i jedna jedinica kompleksna, Dunav. Terasa nekoliko, a i čiviluk, a i neka paučina. To znači da donosi sreće ili neko treba da radi nešto možda, neko održavanje. Dobro, konobar. Tu je negde. Lepo, jako je lepo ovde. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Čime možemo da vas poslužimo? Da, neko piće. Aperitiv neki? Šljiva, dunja, kruška, kajsija. Sve su sokolove rakije uglavnom. Dobro, dobro. Onda krušku. Krušku, da. Neka voda gazirana, ne gazirana. Aqua Viva, Knjaz Miloš. Ne gazirana. Dobro, može. Odjela, šta želite možda? Naša preporuka je, znači, ovo je isključivo riblji restoran. Znači, ja vam preporučujem neku riblju čornju za početek, riblju paprikaš. Radimo i pričamo o istom restoranu. Vi ste rekli isključivo, ovdje ima 50%. Isključivo riblji restoran i preporučujem isključivo riblju, znači. A ovo ostalo jela po vašoj želji, znači, jela se roštilja, Karadjordjeva mečka, parijska, znači, panirana jela, znači, punjeni sinski file, punjena vešlica, ileće belo, roštilj kobasica, ćevap. Isključivo ribi restoran. Stekovi. Mogu sad nešto da pitam? Može, izvolite. Možda sam sve zaboravio što ste rekli. Dobro, da ponovim. Ne, molim te. Vi pamtite to jer radite svaki dan, to je vaš posao i to je dobro što radite, odlično. U suštini ne treba jelovnik od vas i to je dobro zato što konobar prodaje, konobar nudi, konobar vodi celu priču. Sviđa mi se to što radite. Apsolutno je top. Ali ne znam šta da poručim. Od svega pomalo. Više riba. Više riba, dobro. Više riba. Želite čorbicu pre toga? Da. Dobro. Voda, rakija, čorba, krompir salata, komadna riba. Neka. Iz Dunava nešto brancino, rada, kujevina. Ja preporučujem smuđe, znači smuđe vam je onako, što kažu, nema puno kostiju i... Kečigu? Kečige trenutno nemamo. Dobro. Smuđe. Da. Dobro. Šta je prilog? Imamo krompir salatu. Prilog krompir salatu. Ćemo staviti u tu ribu. Dobro. Sada treba nešto slatko. Slatko.
šta ste mu rekli? Jeste za neku baklavu? Krušku. Krušku. Može. To je sve. Krušku. Jedna jako ljuta paprika. Hvala. Stižem. Hvala vam. Hvala. Konobar bio vešt i brz jezikom. Sad će da vidimo dalje i delom. Znam da je neobično da se sve dostavlja od jednom, i jelo, i predjelo, i posastice, sve. Ali ja volim da vidim što sam poručio. Izvolite. Ovo je za čorbu, supu. To vam je za čorbu. Dobro. Znači, to vam je... Stop! Šta je ovo? Portiklica koju... Za vas ili za mene? Za vas. Za vas dok pričate ili ja dok jedem? Vi dok jedete, znači, stavite portiklicu da ne bi slučajno prsnula čorbica na... Ma jasno zašto je portikla, nego ja da je stavljam ili vi to radite? Mogu ja, ako vam je teško. Ja to obično uradim više ovim damama. Džentlmenom ne smijem, jer dama viče da ga stegnem jače. Se onda ja bojim da... Pa ti probaj da stegneš meni jače. Slobodno. I bit će potrebna još jedna voda. Želite da vas poslužim sa čorbicom? I bit će potrebna još jedna voda. Može, hvala. Da li želite glavu da jedete ili obraze samo? Samo obraz. Može. Ko jede glavu? Stvarno neko jede glavu? Ima. Neko pojede i glavu. Ja ću ovdje na krompir, tako je. Obraz je najbitna stvar čoveku, ali tako? A najkusnija je kod ribe. Kod ribe, zato što je to mišić. Mišić? On stalno radi, znači kako riba diše u vodi. Hoće kažete da ja... On se razvija i to je čisto meso, što kažem. Hoće da kažete s time da je mišić, svaki mišić da je bitan i da je sladak? Pa ja mislim da jeste. Sad znate zašto se koristi mišić i kao prezime. Bravo, to. Izgleda da ste vi to radili jako često. Jesam. Jesam. Ne znam, jedno... Par hiljade puta. Pa jedno tona ribe, sigurno. Tona? Pa sigurno. Bravo. Ja ću riblju u čorbu. Je li dunavska voda u pitanju? Jeste. Dunavska voda? Dunavska voda. Druge nemamo. Mičim pročišćena, klorisana. Dobro, čovek. Još nešto da vas pitam. Mogu? Može. Što su tanjiri za čorbu hladni? Pa nemamo topli sto. A jel te? Dakle. Ali imate drugi način da zagrejete? Imamo, može na roštilju. Pa dobro, eto, jedan savjet mogli bi kolegama da date u kuhinji, na primjer. Da bude ovaj dobar servis što radite perfektan. Može tako? Može. Eto, viš kako smo se sporazumeli. Hvala puno. Prijetno. E, još po posasticu i to je to. I vodicu. I vodu, da. Ne, voda, tako je. Čorba sa filtriranom dunavskom vodom, kako kaže kolega, koji vraća kolica. Ukusna je. Jako ukusna. Nije preljuta. Nije dosada, nije onako vodnjikava u ukusu, nego ima sadržaj, ima ribe. Ovdje očigledno neko zna da kuva i to dobro. Čorba je odlična. Nažalost, ne mogu dalje da je ručkam, treba sve da probam. Ovoga ima prilično. Porcije su obilne. Ovdje nećeš ostati gladan. Kome treba ljuto? I ovako, da raskrčimo situaciju. I riba, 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 ribi grize rep. Dođe ovamo, ribice, to. Tu su i obrazi, tu i krompir salata koju sam poručio. Sve mi se sviđa, sem ove aluminijumske folije. Ja nju nekako ne volim, u kontaktu sa hranom. Uz termičku obradu možda da, ali za stolom ne bi trebalo da bude. Znači, ovo otkloniti i bit će topa. A da, i limun koji treba da cedim, ne mešati sa prilogom da se ne umastim dok cedim, kao gost. Forleger, kako se kod nas zove, je jako koristan. Evo su obrazi. Obrazčine. I malo salata na krompir. Ili krompirna salata. Izgleda da ima tu i luka. I fantastično filiran file.
ili odvojen file. Ipak se uvek savetuje dok jedete ribu da imate sa strane šta? Hleba ili kupu salatu. Zašto? Kažu stari ljudi da bi proterao tu kosku ako slučajno uleti jedna. Marina ili marinada, kod nas od uvek prisutna. I ja mislim da treba da se parfimira malo. Svež hleb ili pogača ili domaći koji diše, ima hrskavu koru. Ah, i miriše lepo. Ovo za kosku mi rekao. Odlično. Sviđa mi se što nema tu one salate, takozvani 72. Boga mi, restoran ili kuhnja odbranila obraz. Evo je i kruška, poslastica, kako se zove ta? Aha, kruška Romana. E, čekaj, stani. Čorba riblja, za malo pa fantastična. Da je topao tanjir. Smuđ, za malo pa fantastičan, da nema aluminijumske folije. Krompir salata, za malo pa fantastično, da je malo toplija. Hleb, fantastičan, hrskav ukus. Mari i Nada, idealna. Poslastica izgleda čvrsto i dobro. Hvala, to je sve. Hvala lepo. Da, lepo izgleda, lepo stoji, što je bitno. Šlag, preliv. Ima tu keksa mlevenog, kruška. Golema. O, blagi ukus vina, svežine kruške, nije premekana, nije ledena. Sa prelivom od čokolade i ove voćke. Bravo. Ukusno je. Posle ovog obroka, ja mislim da mogu da šetam 3 do 9 km kroz grad. Ušuškan, lep gradić, jedva čekam. Ta-ta. Sremski Karlovci. Putokaze ima taman i svaki pravac je vidljiv i jasan. Vetrovito je i osjeća se miris Dunava. Ovde sam prvi put. Šta bi ovde kao turista trebao da vidim? Šta je ovde interesantno? Čega ima? Pa evo prvo Saborna crkva. Saborna, dobro. Pa onda ima katolička, pa ovde dvor, ne znam da li može. Dobro. Se uđe. Neke vinarije, nešto, čuo sam. Ima vinarija više. Ima, više? Ima, to je dobro. Puno se u Karlovcu promenilo. Dobro. Puno sad Beograđana. Dobro. Dunav ima ostrvo, pa sad su ostrvo sad preplavljeno. Turisti. Leti to, pretpostavljam. I evo sad kad dođe petak, subota, to je... Isto puno? Puno, puno, ne može. Pa dobro. Poput za grožđem leta nekada. To, da li bi se složili s time da ovde postoji, ajme da kažemo, vikend turizam, postoji beogradski turizam, ako već dolazi iz Beograda, da li postoji verski turizam, da li ljudi dolaze povodom toga? Dolaze, čak. Dobro. Venčavanja se puno dešavaju. Iz cele Srbije dolaze ovamo. Šta je sa muzejima, izložbama? Da li postoji nešto u tom pravcu? Ima muzej, ima, na primjer, gimnazija koja je jako stara. Hvala vam puno. Želim vam prijatan dan. I vama sve najbolje. Hvala. Izvolite. Hvala. Rezanci s makom. I bermet. Prijatelj. I bermet. Hvala, hvala. Živjeli. Odakle bermet? Iz Sremskih Karlovaca, ove vinarija Mrđanin.
Splitski podrum, pored njega imamo još dve, tri proizvodnje, dezertno aromatizovano slatko vino, autohtoni karlovački proizvod. Znači sve odavde, a? Tako je. Još i sunčan dan, prelepa terasa. Za uživanje. Hvala vam puno. Prijatno. Da, to je bermet. Bermet treba da se pije na terasi kada se sunce dovije do nas, a rezanci s makom, to je ono što ide zajedno. Bermet i rezanci s makom. Odlično. Rezanci. Dugački. Domaći izgleda. Izgleda sočno. Ali se ovde dobro jede. Sremski Karlovci su, ja bih rekla, jedna od retkih mesta u našoj zemlji koja na jedan tako lagan, neprimetan način vrate u prošlost. Kada je u pitanju istorija Karlovaca, ona je veoma bogata i dinamična. Evo da pomenem da se prvi put u pisanim dokumentima Karlovci pominju još 1308. godine kao utvrđenje Karom. Od 1521. onaj čuveni Bali Beg ruši to utvrđenje i nekih 160 godina ova teritorija, pa samim tim i Karlovci, bit će deo Turske imperije. Na kraju Velikog Bečkog rata i nakon prve velike seobe Srba pod vodstvom patrijarha Arsenija III. Čarnojevića, Karlovci postaju duhovni centar srpskog naroda na ovim prostorima i mogu da kažem slobodno direktan naslednik Pećke patrijaršije. Na samom početku 18. veka postaju sedište srpske mitropolije, a u prvoj polovini osnivaju se i prve prosvetne ustanove koje će do kraja tog perioda prerasti u prve moderne škole u Srba. Tu svakako mislim na čuvenu Karlovačku gimnaziju, osnovanu davne 1791. godine, ali isto tako i na Bogosloviju, osnovanu tri godine kasnije, prvu naravno kod nas, a drugu uopšte u pravoslavnom svetu, tako reći prvu osnovanu posle Kijevske duhovne akademije. Vinogradarstvo na Fruškoj gori se razvija još od rimskog perioda, ali upravo tokom 18. i 19. veka doživljava svoj procvat. Fruškogorski vinski reon je jedan od najstarijih u ovom delu Evrope. Zahvaljujući upravo vinogradarstvu, Karlovci su imali jednu snažnu ekonomsku potporu tokom čitavog tog perioda koja se pre svega odrazila na gradnju velelepnih i monumentalnih zdanja koje i danas krase centar grada. Ne smem zaobići da je tu i Saborna crkva i čuveni Patrijaršijski dvor. Eto, kad pominjem dvor, osvrnuću se i na događaj polovinom 19. veka u doba revolucionarnih godina, kada je upravo ovde u Karlovcima održan sabor, poznat u narodu kao Majska skupština, na kome je prvi put u istoriji proglašeno stvaranje Srpske Vojvodine. Tako da Karlovci nisu u neku ruku kolevka samo evropske i svetske istorije zbog Karlovačkog mira, nego svakako i naše nacionalne. Šta su Karlovci danas? Jedna mala varoš sa svega 9000 stanovnika na obalama moćnog Dunava, na obroncima Fruške gore. Ja volim da kažem da su Karlovci muzej pod otvorenim nebom, da su Karlovci jedan veliki čas istorije, ali svakako i Brankovo Stražilovo, koje je tu na svega 5 km udaljenosti od centra grada, isto tako i Fruškogorski manastir i Sveta Fruška gora, i Bermet, i Kuglov, sve su vam to Karlovci. Turistička organizacija u centru grada će vam svakako pomoći da organizujete svoj boravak ovde. Uputit će vas da obiđete jedinstvenu riznicu Srpske pravoslavne crkve u Patrijaršijskom dvoru, da uđete u Sabornu crkvu Svetog oca Nikolaja, da se divite ikonostasu koja predstavlja remek delo barokne umetnosti na našim prostorima. Vidite najstariju spomen biblioteku Srba,
ali isto tako ako želite da se malo prošetate, da se popnete na Vidikovac i uz Duška Trifunovića gledate karlovačke znamenitosti sa visine. Kad se umorite, napite se vode sa čuvene česme Četiri lava koja se nalazi na gradskom trgu, jer legenda kaže da kogod popije vode sa česme Četiri lava uvek će se vraćati u Karlovcima. Možete se okrepiti uvek i čašom dobrog vina u mnogobrojnim podrumima. Mi danas imamo oko 20 registrovanih vinarija i to su ljudi koji se ozbiljno bave svojim poslom. Karlovci se nalaze na svega 10 kilometara i od čuvenih fruškogorskih manastira, tako da obiđite Krušedol, Veliku Remetu, Grgetek. Mnogo je toga što ovde zaista možete videti i osetiti. Bunar želja, japansko-kineski ne znam, el pozo de los desos. Wishing well, bunar želja. E, pa može, nek bude tako. Neka ste svi živi i zdravi. Dobar dan, vinariju. Dobar dan. Kola su spremna. E, malo vina, molim. Dobar dan i dobrodošli. Izvolite. Hvala, bolje vas našao. Belo? Belo vino. Koje sorte? Sila. Naša autohtona domaća sorta Sila sa Poljoprivrednog fakulteta Novi Sad. Lepo. Kažite mi, šta je ovo gde sedim ovde? Šta je ovo? To su kola neka šinska? Jeste. To je stari vagon koji se nekada koristio kada se ovde radila i proizvodnja i prodaja da se grožđe koje treba da se preradi uveze u podrum i kasnije izveze gotov proizvod, to je tip naše vino. Znači, ja ako idem u ovom pravcu, ja sam grožđe, ako idem u ovom, ja sam vino. Tako je. Nalazimo se u Muzeju pčelarstva, jedinstveno i na ovim prostorima i u Srbiji. Osnovao ga moj deda 1968. godine da bi sačuvao priču vezano na njegovog dedu, mog čokundedu, profesora Jovana Živanovića. Kao mlad završava studije u Beču i po povratku sa studija dolazi do pada imuniteta, lošeg zdravstvenog stanja i njegov doktor Đorđe Natošević mu savetuje da ode u prirodu na čist vazduh gde će najbezbolnije dočekati kraj. Međutim, on ima velike vinograde i jedan voćnjak i komšija, šumar. Poja Nikolić ga nagovara da počne da pčelari zbog oprašivanja voća. Tako i on ulazi u pčelarstvo i počinje da radi sa onim starim košnicama, pletarama, trmkama, vrškarama od pruća, oblepljene kombinacijom blata i balege, gde su, da bi se med izvadio, gde su se pčele ubijale, gušile. On ozdravlja. Sve to pripisuje pčeli, piše o pčeli kao božanskom biću kojemu je dalo novu energiju za život. Dolazi na ideju da napravi prvu modernu košnicu, kakvu i danas poznajemo, sa pokretnim saćem, sa ramom. Ona je bila tada revolucionarna, jer prvi put pčele nisu morale da se ubijaju da bi se med izvadio, a košnica je mogla da se prenosi s paše na pašu i prinosi meda su bili mnogostruko veći. Da bi zapčelario ceo narod, on je u dogovoru sa tadašnjim patrijarhom na Karlovačkoj bogosloviji osnovao predmet pčelarstvo, gde je svaki sveštenik bio diplomirani pčelar, odlazeći dalje u narod da služi, prenosili su to moderno pčelarstvo i narod prestaje sa ubijenjem pčele. Danas se mi bavimo pčelarstvom, evo već 5 generacija, modernim pčelarstvom od 1875. godine i danas imamo blizu 150 košnica. Na tom istom mestu u Mateju, to je 3 km odavde, mikrolokalitet se zove Mateja, u stvari to su Karlovački vinogradi pored samog Dunava. Tamo je naravno i kuća koju je profesor Živanović napravio, gde i danas i studenti Poljoprivrednog fakulteta iz Zemuna
već 53 godine dolaze kao praktičnu nastavu koju imaju ovde u Karlovcima kod nas. Nalazimo se u jednom od najstarijih vinskih lagumova u Karlovcima. Preko 250 godina je starosti, ukopan do 15 metara ispod brda sa konstantnom temperaturom od 12,5-13 Celzijusovih. Pored toga, naravno, imamo i modernu vinariju, vinski podrum, a ovaj lagum služi samo za odležavanje vina u drvenim buradima. Imamo različite tipove i buradi, 225, 300, 500 litara hrastovinu, ali i različite tipove grožđa i vina. Od belih imamo šardone i jednu šmizlu, specifičnu, jednu jedinstvenu od Petri Neoplante. Dve lokalne sorte radimo. Imamo Cabernet Sauvignon, zatim privilegiju koju radimo od Merloa i jednu lokalnu isto sortu grožđa i vina koja se zove Probus. Probus je nastala, sorta je nastala ovde u Karlovcima na Institutu za vinogradarstvo pre oko 50 godina. Mi smo je prvi posadili u Srbiji pre 18 godina. Naravno, najčuveniji karlovački bermeti i Ausbruch. Vino koje radimo od suvog grožđa sa dodavanjem 27 različitih trava, začina i suvog voća. Vino koje je proslavilo i Karlovce, i Frušku Goru, i Srbiju, izvožena po celom svetu 1934. godine i do Amerike. Trenutno imamo 7,5 hektara pod grožđem ovde u Sremskim Karlovcima. Dobar dan u vinariju. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Šta je vino za vas? Pa vino je za mene u svakom smislu hrana za dušu, za čula, celokupan doživljaj. Ili ide vino sa hranom ili hrana sa vinom? Pa pre bih rekla hrana sa vinom. Da li je hrana muška ili ženske energije u parivanju sa vinom ili vino muška ili ženske energije? Šta bi vi rekli? Vino je svakako ženska energija jer je elegantna, senzualna, a hrana upotpunjava i dopunjava celokupan doživljaj. Predivni vinograd, nije samo jedan, nego više njih parcela, koliko sam razumeo, a vinarija neobično, ali prelepo, u centru tih vinograda. Ko je došao na tu ideju i zašto? Vlasnik vinarije, iskreno. Mislim, kao što i pretpostavljate. Voli drugačiji da se izdvaja od drugih, na drugačiji način da započinje posao i da ga radi. U Sremskim Karlovcima konkretno niko nema takvu lokaciju. Tako da hteo to da iskoristi i da da nešto drugačije. Koja je preporuka vino da ponesem ljudima u svetu da pokažem? Vaša? Preporuka. Pa sad, naše vino kuće je svakako Cabernet Franc. Dobro. To je ovako ova etiketa. Dobro, plava. Plava etiketa, jeste. Izvolite. Hvala. Hvala vama. Prijetno, vidimo se. Prijetno, dođite nam opet. Hoću. Živjeti sa vinom u vinariji koja je okružena vinogradima, je prava lepota i zadovoljstvo. Miriše. Kolač. Dobar dan. Dobar dan. Miris me doveo. Mišić Saša, moj ime. Izvolite. Šta je to? Kuglov. Što miriše? Kuglov? Kolač Kuglov. Kuglov? Da. Zvuči nekako originalno. Malo na nemački. Nemački, da. Da, da, da. Guglov. Guglov. Potiče i reč ili opis tog kolača. Google, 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 Hopf,
zato što lako op pa izađe iz te forme ili tog oblika. Da, ima centralno nešto. Fantastično miriše, fantastično izgleda. Štugla s makom. Tako je. I... Krištolen. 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 Wow. Božićni kolač. I ja bi jedno 9 kila štrudle, 8,5 kila krištolen, 35 guglupa za poneti. Pa, a može sada, sutra ujutro doći. Može sutra. Da. I sami to pravite, pečete. Tako je, da. Recept originalan neki? Pa, ako mislite na karlovački originalan recept, to ovi uglavnom su svi pozemljeni, ali imamo jedan specijalan karlovački. Mi smo umjesto svih onih likera koje uglavnom se stavljaju u kuglofe, stavili bermet. Pamet. Tako da je to karlovački, eto, baš odlično. Karlovački recept. Možete da probate taj s bermetom? Hoću, da, može? To. Kako je dobro. Mnogo lepo, znači to je zvanično i koliko sam razumeo piše muzej. Muzej kuglofa, da. To je prvi, jedini? Pa ja mislim da je jedini na ovim prostorima muzej, sasvim slučajno napravljen. Potrudili smo se da tu stavimo modlice i sve ono što se služi za pravljenje kolača. Da, i kuglofa, a i kolača. Ali mislim da najviše ima modli od kuglofa u našem muzeju. Maslac? Da, maslac. Da. Maslac, šećer u prahu. Običan šećer. Običan. Neka prženi kora... Orasi. Prženi orasi. Neka tako. Kora... Karanfilić. Dobro. Cimet. Cimet, da. Vanila, i onda bermet. Ne? Bermet? Nema vanile. Ne? Ne vanile, pa da. Ko stavlja u kuglu? U stvari, ne znam da li ako stavljaju bermet vanilu, onda ima vanila. U tragovi. Da. Svaka čast. Mnogo lepo. Nosim taj ukus sa sobom. Vama sve najbolje. Hvala. Prijetno. Vama. Prijetno. Vrlo sam bila ovako prijatno iznenađena posetom Sašinom. Pošto nisam u stvari očekivala, videla sam da se šeta ovde po Karlovcima, ali nisam mislila da će baš danas da uđe u naš muzej. I vrlo jedan prijatan sagovornik, ja sam se baš lepo osjećala i bolo bi da tako dolaze interesantni ljudi u naše mesto, tako ga lakše promovišemo. Kapela Mira je mesto gde je posle 16 godina ratovanja 1699. godine potpisani Karlovački mir između Habsburgskog i Ruskog carstva, Poljske i Mletačke republike, kao pobednika i Otomanskog carstva kao gubitnika. Tim mirom su Habsburgskom carstvom pripali veliki delovi Donje Panonije, područja sa brojnim srpskim življem. Nalazim se na Vidikovcu Sremskih Karlovaca. Iza mene široki, plavi, silni Dunav, sa desne strane Novi Sad, sa leve strane Beška. Ovo je spomenik našem poznatom pesniku Dušku Trifunoviću, koji je pisao predivnu poeziju i mnogo lepih tekstova grupe Bijelo dugme. Na domak Sremskih Karlovaca je Fruška gora, a na Fruškoj gori stražilo. Gde sada ide? Fruška gora, planina sa najvišem vrhom od 539 metra, dužine 78 i širine od 12 do 15 kilometara. Izgleda mi kao neko ostrvo u Panonskom moru. Ovo je spomenik Branka Radičevića. Jedan od najpoznatijih pesnika srpskog roda, koji je podržavao reforme Vuka Karadžića. Thank you.
Saborna crkva Svetog Nikole je glavni i najveći pravoslavni hram u Sremskim Karlovcima. Crkva je građena po projektima izrađeni u Beču, a završena je 1762. godine. Toran i kupola su izrađena po projektima Zaharija Orfelina. Krajem 18. veka je oštećena u požaru. Prvi put je obnovljena 1805. godine, a poslednji put nedavno 2011. godine. U porti Donje crkve Svetih apostola Petra i Pavla već preko 300 godova svedoči ovaj platan o simbiozi vere i prirode. A sada idemo u bogosloviju Sveti Arsenije Sremac, koja je naslednica prve srpske bogoslovije iz 1794. godine. Pomaže Bog. Bog pomagao. Kako ste? Super, vi? Dobro smo, vi. Odlično. Kako se uči ovde? Lepo, super, zadovoljno smo, lepo učimo. Dobro. Ima vremena i za učenje i za sve. Odakle ste? Ja sam iz Požege. Požega? Da, Žička eparhija je to. Lepo. Vi? Iz okoline Beograda. Gde je to tačnije okolina? Ritopek. Ritopek. Lepo mesto. Učite šta tačno? Zašto se spremate? Učimo dve, tri istorije. Kroz više godina učimo jezika dosta, 5-6 jezika učimo. Neke onako stručne predmete se, ti stručni predmeti se uče malo kasnije. Koji jezik učite? Imamo sekundo slovenski, grčki, ruski, srpski, engleski. Latinski. Latinski, on se uči u drugoj i trećoj godini, mi ga ne učimo jer smo prvaci. Da, mi učimo sada trenutno grčki, crkveno-slovenski, ruski, srpski, engleski i ja mislim da sam sve rekao. Srećno i sve najbolje želim. Hvala. Hvala. S Bogom. S Bogom. Karlovačka gimnazija, najstarija srpska gimnazija, osnovana je 1791. godine, a današnja zgrada je podignuta 100 godina kasnije. Učenici gimnazije su bile i mnoge značajne ličnosti, koje su dale veliki doprinos srpskoj kulturi i istorije, kao što su Branko Radičević, Jovan Sterija Popović, Ilarion Ruvorac, Borislav Mihajlović, Mihiz, Dejan Medaković i tako dalje. U okviru gimnazije je i bogata biblioteka od izuzetnog značaja za istoriju Srba. Nalazim se u najstarijoj gimnaziji na Balkanu, tačnije u biblioteci. Biblioteka uglavnom ima sadržaj mnogo i puno, puno dobrih, pametnih, predivnih knjiga. U biblioteci se uči, oduvek su ovde i učilo i verujem da će se učiti i dalje. Nakon ozbiljnog rada na poboljšanju poslovanja ovog objekta, red je i da se malo opustim. Pre ukrcavanja na naš čamac, moram reći da je ovo bio uspešan dan u Sremskim Karlovcima. Putovali smo lepim plavim Dunavom, imali smo divan smeštaj, dobro smo jeli, obišli smo svašta nešto, a ono što je najvažnije, uspeli smo u još jednoj turist ekspert misiji. Volim Dunav i rado ću se vratiti. Dragi gledoci, vidimo se ubrzo na nekoj novoj lokaciji, a vi, ugostitelji, uživajte i budite spremniji. Možda je upravo vaš objekat moja sledeća misija.